Izvolite. Znate zašto smo ovdje? Nažalost, ne mogu vam pomoći. Nije dolazio već godinama. Žao mi je. On je tražen, ali ga još nitko nije uhvatio. Tražimo ga već godinama. Zadnji put je viđen u Rovinju 16.4.2015. godine. Moje ime je Roko. Moja misija je uhvatiti najvećeg gerila ratnika na ovim prostorima. Jedan je od najopasnijih u zemlji. Godinama ga pokušavamo uhvatiti. Bili smo blizu, ali bez uspjeha. Šefe, spreman sam. Ljubavi, što je bilo? Dobio sam važan zadatak. Agent Petar Nov. Bio je blizu da ga se uhvati. Bliže od svih ostalih. S njim ćeš raditi, ali pazi, tvrdi je orah i nije mu lako. Zgubio je ženu i propio se nakon toga, a živio je za taj slučaj. Znam ko stoji iza ovoga. Ne boj se, za ovo sam se pripremao. Nećeš ga pronaći. On je uvijek jedan korak ispred nas. Koga financira? Don Ante Malenica, zvan Maleni. Najopakiji mafijaš u gradu. Dok ga mi čuvamo, nikoga neće uhvatiti. Gdje se skrivaš, ženiću? Roko je uhvaćen. Don Maleni ga drži zatočenoga. Što ako mi sutra pozvane na vrata i kažete više nema? Šta je? Sad je dosta. Sad si moj. Makar mi to bilo zadnje. Mi će samo tako zagovati za nato. Kao njegova sestra, znate zašto ste ovdje. Slušajte, radite sa mnom što god želite, ali ja vam ne mogu pomoći. Žena Božja, prvi dobro znate da ga traži cijela država. Oni traže, ali oni ne odustaju. Vidiš li ga? Potvrdi mi, vidiš li me tu? Petre, čuješ li me? Petre! U potrazi za Žinićem.